I ovako se može ulepšati jedan kišni dan i promeniti energija i pretočiti u nešto dobro i konstruktivno. Ovako je izgledala tajna Beograda na beogradskom aerodromu Nikola Tesla, a kako je to izgledalo u tržnom centru Ušće i kako su se zapravo iznenadili beograđani, čućemo u narednim minutima i kako uopšte teče ovaj projekat i koji su naredni ciljevi. Aleksandra Kostadinović sa nama, vođa projekta Tajna Beograda. Dobrodošli. Bolje vas našla. Hvala vam što ste nas pozvali. Po drugi put ste u emisiji za Beograd sa velikim zadovoljstvom, zato što ovo što radite za beograđane i ljude koji borave u ovom gradu svakako utiče pre svega na raspoloženje, ali i na drugi ugao gledanja na život. I to je negde, ako sam shvatila na osnovu prethodnog vašeg gostovanja u našoj emisiji, zapravo i bila ideja vodilja. Jeste. Zato što Beograd ima tu svoju energiju koja je živa, koja je puna radosti i onda mi nekad to malo zaboravimo, znate. I onda ko kad čujete dobru pesmu koju volite, odmah vam srce zaigra. E tako mi smo napravili tajnu Beograda, da ta tajna Beograda uvek izaziva radost kod ljudi i podsjećanje da smo mi jedan grad onako velike i važne energije i da i plesom mi to svedočimo. Bez plesa, kada hodate ovim gradom, kada se viđate sa sebi dragim ljudima, kako vam izgleda energija Beograđana? Jer mnogi kažu da Beograđani imaju tu jaku energiju, a možda mi sami je nekad ne vidimo. Pa meni energija Beograda izgleda kao jedan onako vatromet radosti, zaista. Jer ovaj grad kroz vekove i poslednjih decenija je imao svoje patnje, kao i svaki čovek. Ali ako bih htjela da personifikujem Beograd, meni to izgleda kao neko koji je imao život koji je pun događaja i lepih i ružnih, ali to je osoba koja uvek zrači pozitivno i uvek iz teških stvari izvlači neku mudrost, a ne posrnuće. I zato što tako osjećam Beograd, zato što verujem da je takav Beograd, mnogi mi kažu iz sveta ljudi, recimo kad se dese nedaće, poplave, kao što se Beogradu desilo i drugim gradovima u Srbiji, ta solidarnost da svi poskaču iz svojih kuća, da svako da neki svoj doprinos i da umemo da budemo i u lepom i u teškom kao jedno, to je energija koja treba sve više da se komunicira, sve više da se podsjećamo na to. Evo pogledajte i u ovom projektu koji smo uradili, Tajna Beograda, neverovatno je kako se napravio spontani divni savez između medija kao što je vaš, gde nas je TV naša i vi lično ste nas pozvali, onda između nekih brendova koji su ovo podržali, između nekih korporativnih subjekata kao što je Ušće, Aerodrom, brendova kao što su Sensation, Reebok, Vapiano. Znači, sad se ta energija širi dalje. Opet plesači, pozorišta na Terazijama, Narodnog pozorišta, iz trupa plesači, svi su se okupili oko toga, hajde da dižemo energiju Beograda. I to je nešto veličanstveno. I to je dokaz da se u Beogradu može. Mi ćemo sada, evo, da upravo gledamo kako je izgledalo, možemo i tonski malo čuti, kako je izgledalo Ušće i dok smo razgovarali, išao je taj snimak. Šta kažu ljudi kada se iznenade, dakle, i kada malo krenu i oni da igraju? Šta vam nakon toga kažu? Hvala, ovo treba da se dešava češće. Jeste, da, zato što ljudi su ušli recimo u neki prostor, na primjer kao u prostor shopping centra Ušće, ne očekujući neko iznenađenje. A onda kažu, ja ušao sam, ne znam, pospan, ušao sam sumoran, ušao sam, imao sam teški dan. Ali pošto se mi se ovo dogodilo, bio sam vesel. I ako možda gledalci mogu pažljivije da pogledaju, u dnu kadra se vidi jedan gospodin u zelenoj majici, stariji gospodin, koji je spontano zaplesao s nama, podigao ruke i radovao se s nama. Ideja je da što više ljudi priđe i mi upravo pozivamo i Beograđane i ljude širom naše drage nam i lepe države da se priključe i da dođu da plešu s nama. Imaju informacije kako da to urade, a mi ćemo ih uvek pred otkrivanje tajne zvati da nas bude što više. Ono što jeste jedna od glavnih tačaka, hajde da kažemo, nekako ja ću to sad malo da zloupotrebim, ovu stolicu da kažem, ali čini mi se da je i u teškim trenucima ili kad nam je u toku dana nešto vrlo tenzično, jako važno da promenimo taj kurs, odnosno energiju malo da osvežimo i da upravo ovakvi načini su vrlo dobro, što znači da mogu ljudi i kod kuće sebi da naprave ovakav neki ugođaj, da se ne stide nikako ni pred sobom. Jeste, setite se ono kad smo bili mali ili već ja to radim sad i kad sam velika, u 46. godini. Kakav god je dan, pusti muziku u svojoj kući, tako sam i bivala inspirisana da ovako nešto napravim, pusti muziku, omiljenu pesmu. I znate, onda počne i krvotok i ćelije drugačije da vam rade
I to je iskustvo kada, šta god da vas pogodi, a mislim sve nas pogađa, jel nešto, šta god da vas pogodi, vi kad pustite svoju omiljenu muziku i kad pustite film u glavi i kada pustite da telo zapleše, vi zapravo počinjete da imate mnogo bolje ideje šta za 15 minuta, šta za sat vremena, šta sutra. I to je jedan proces koji je božanstveni. Stvarno mislim da Beograd, recimo setite se, Beograd je u najteže vreme plesao. Znači, plesao je kad smo bili u ratnom stanju, mislim, pevao je. Kako, e, to je Beograd. Beograd je ne onaj, da kažem, prosti inat kao živim po svaku cenu, nego Beograd je stvarno onako jedan životni vulkan koji kaže uvek ima dovoljno razloga za radost. Mi možemo danas javiti da je težak kišni dan i da je, ne znam, nešto se desilo u gradu i desit će se uvek nešto u gradu i plus i minus, a možemo kažemo danas se u Beogradu rodilo 200 beba. Tako je. I rodilo se stvarno. Znači, ako neko pokušava 1000 puta da ponovi laž da bi to bila istina po starim onim pravilima marketinga, ajmo mi 1000 puta da ponovimo istinu da vidimo šta će bude. I ako još proberemo da je ta istina neke dobre vesti, to je eksperiment koji nam sledi. I ne samo to, dakle, tajna Beograda vodi ka nekim novim uspesima i nekim rekordima. Dakle, čuje se i priča se po gradu da plesači nameravaju da obore Guinnessov rekord. Hoćete nas malo poznati bliže sa ovom misijom. Jeste. Mi smo se usudili da to najavimo. To smo uradili na pres konferenciji posle plesa u Ušću. I glasno i jasno smo rekli, to ponavljamo. Znači, Beograd se sprema da s početka 2016. godine, znači tačnije u prvim mesecima 2016. pozove Beograđane i sve ljude dobre volje iz naše zemlje, iz regiona, da dođu i da zajedno oborimo Guinnessovu knjigu rekorda u broju ljudi koji pleše istovremeno u jednom gradu. Tako da, eto, Beograd se sprema da postane prvi svetski prvak u radosti. Divno, divno. Koji datum ste rekli? Ne smemo to još da kažem. A nećemo još. Uvek imamo neku tajnu. Znači, to je tajna. Da, da, zbog toga tajna. Da, ali će biti najavljeno ranije da bi ljudi mogli... Da bi se okupili. I doći ćemo kod vas u goste. Evo, već smo počeli, same se pozivamo da to najavimo i da pozovemo sve ljude da dođu, da plešu s nama. Biće prigodan program, pridružit će nam se umetnici, sportisti, svi oni koji prosto znaju kako to izgleda podeliti iskustvo da ste prvak sveta, pa će Beograd biti prvak sveta. Sjajno. U broju ljudi koji pleše. Sjajno. Aleksandra, još jedno pitanje. Kada se rodila ova ideja u vama i kada ste je, pretpostavljam, malom broju ljudi u prvim koracima rekli, kako su reagovali? Dakle, da li je bilo ono, ma, nećete uspeti ili ko će to? Ne. Odmah je bilo prihvaćeno. Znači, moram da vam kažem i tu moram da se zahvalim specijalno Milanu Gromiliću, koji je čovek te energije i vizionar plesač, koji je zapravo u trenucima kada je meni izgledalo da ta radost neće da poprimi šire razmere i da smo to nekoliko nas prosto koji drugačije percipiramo naš grad, ali da to nije kolektivna energija, onda je meni Milan govorio, ne, ovo je, vidjet ćeš. Tako da, taj tim, mali tim ljudi koji su to pokrenuli, plesna škola Čača Mun, Ignjat Filipović, izvinjam se, Milan Gromilić i plesači, oni zapravo svojim ponašanjem, svojim odnosom prema projektu dokazuju da veruju u njega i to onda i mene kao autora ohrabruje da mogu da stignem dotle. Jer naravno, kao u razvoju svakog projekta, na televiziji to izgleda sjajno, bajno i tako dalje, ali kao svaka druga situacija u životu, morate da verujete do kraja, morate da idete do kraja, morate. I tu, naravno, ima i prepreka i iskušenja, ali taj naš tim, slatki, stvarno, i ljudi koji su se bavili, snimatelj i reditelj, i naši partneri, i ljudi poput vas i vaše kuće, zapravo, verujući ideju, oni je čine živom i produžavaju je. Ne može niko sam. Ne može niko sam. Ne bih ni ja mogla sama. Nikako. Ne bi stigla ni 7 dana. Ali upravo se širi talas radosti. I mnogo mi je drago, roditelji koji dovode svoju decu na ples, bake koje su se prijavile da budu čuvari tajne, onako stidljivo pitala, možemo i mi da budemo čuvari tajne. Gde se mogu prijaviti ljudi da budu čuvari tajne? Mogu se prijaviti, znači najbolje je i postoje naša Facebook strana The Secret of Belgrade, tajna Beograda na Facebooku, ali zapravo tamo postoje svi podaci o plesnoj školi Čača Mun i posebna strana na Facebooku Čača Mun, gde je najbolje se prijaviti, zato što onda stručni kadar plesne škole Čača Mun dočekuje te ljude i zapravo ih najbolje vozi do toga da
nastupamo zajedno, obaramo svetske rekorde zajedno. Sjajno. I tako. Javit ćemo se. Da, da, da. Hvala vam puno, Aleksandra, na ovoj divnoj i dobroj energiji, na ovim idejama koje sprovodite u našem gradu i dakle, što gajite tu dobru energiju Beograda. Hvala vama što imate ovakvu emisiju, što ste tako šarmantan voditelj, upravo koji svedoči tu energiju. Baš se vidi da ste beogradski voditelj beogradske emisije. Hvala. I to je ono što ja govorim. Znači, nije to naše, to je, nije to, kako kaže, moje. To smo mi, to je Beograd. To što vi radite, to je Beograd. Ja se vama divim i zaista mnogo mi je drago kad sam gost kod vas. Hvala vam puno. Uvijek ste dobrodošli. Hvala.